Dobro, vidu je institucije i legenda, ne samo ovog grada, nego Republike Srbije. Verovatno gradonačelnik sa najviše uspeha. I stvarno je čovjek promenio ovaj grad. On je naravno čovjek koji je pokazao da ume da vodi ovako jednu i urbanu sredinu, ali naravno i sa značajnim delom ruralnog stanovništva i sela van centra. Znači, Loznica je jedan stari urbani centar, grad sa posebnom dušom, ne lak za vođenje. Naročito u vremenima od pre 7, 8, 10 godina kada je ipak ekonomska situacija bila mnogo lošija. Tako da u toj dobroj komunikaciji i u saradnji države i lokalne samouprave, ja mislim da smo napravili prava mala čuda. Ja mislim da je Loznica grad koji je najviše odskočio u posljednjih 7 godina u Republici Srbiji. Mislim, po glavi stanovnika da najviše direktnih stranih investicija je posle Beograda došlo u Loznicu. Ja mislim da su to stvarno važne stvari. Ja ne znam da li je ikada u istoriji ovog grada bilo veće podrške države, republičke vlade prema lokalnoj samoupravi. Ja nisam siguran da ne preteruje možda, ali to mi je utisak. Nekako to mi je utisak. Jako puno smo investirali, jako puno smo se svi bavili. Brza saobraćajnica dolazi do ovde. Nije to baš tako često. Da se mi razumemo. Znači, direktno idemo od Šapca ka Loznici da omogućimo ne brži put, ne lakši, nego saobraćajnu komunikaciju kakve imaju samo najrazvijenije zemlje zapadne Evrope. Najkvalitetniju, najviši nivo saobraćajne komunikacije. Ja mislim da smo uradili velike stvari. Zaista jako puno očekujemo od te saobraćajne veze. Ja očekujem da ću naravno godinu dana oni završiti to. Znači, mi ne pričamo o nekakvim obećanjima, vizijama, mi pričamo o realnosti. Ovo sve o čemu smo mi pričali sada, to je realnost jedna koja se već desila. Ne radi se i ne gradi se tamo gde nema života ili gde život nema svoju budućnost. Loznica ima svoju budućnost.